Meni je veoma drago i ponosna sam što danas mogu da kažem da je zaista misija Koridora 10 završena. Jedno je naravno bilo puštanje grdeličke klisure pre nekoliko meseci, a evo praktično sutrašnjim puštanjem istočnog kraka Koridora 10 Srbije je završila izgradnju Koridora 10 i svuda je autoput. I to je nešto o čemu smo maštali, sanjali, o čemu su neki drugi mnogo više pričali, a malo manje radili, mi smo ovo završili. Dakle, Koridor 10 i južni istočni krak, sve je autoput, urađen i izgrađen je, zahvaljujući pre svega predsedniku države, vladi Republike Srbije, ministarstvu koje vodim, Koridorima Srbije, svim izvođačima i podizvođačima na ovom koridoru, pre svega, dakle, radnicima na Koridoru 10 i moja i svih nas velika zahvalnost što danas možemo da stojimo ovde i da gledamo iza nas završen autoput. Ja danas nisam bila u pravoj kontroli. Ja sam zaista danas bila pre svega da ljudima koji su ovde izvođači i podizvođači kažem hvala, da se zahvalim radnicima, da još jedan puta prosto se dogovorimo da nastavimo da radimo na novim projektima, jer ja mislim da Srbija stvarno nema vremena da sada čeka ili da troši svoju energiju. A kao što Srbija takođe nema ni vremena, niti će, nadam se, više ikada velike infrastrukturne projekte raditi godinama i decenijama, kao što je radila Koridor 10. I pred nama je sada zaključivanje ugovora Ruma-Šabac-Loznica, dakle, autopute i brze saobraćajnice, pred nama je Moravski koridor, počeli smo Sremska Rača-Kuzmin, pred nama je Valjevo i Verak, deonice na Milošu Velikom. Dakle, novi infrastrukturni projekti su pred nama i ovo su upravo kompanije koje će na tome raditi, naravno, koridori pre svega i putevi Srbije. Tako da, sutra u 12 sati, uz prisustvo predsednika vlade Bugarske, Bojka Borisova, našeg predsednika Srbije Aleksandra Vučića, članova vlade Republike Srbije, finansijskih institucija, diplomatskog kora, građana i građanki, otvorit ćemo istočni krak Koridora 10 i time praktično pustiti u saobraćaj i ovo što je ostalo, a što do sada nije bilo završeno. Tako da vama hvala što ste došli danas da ovo ispratite i hvala sve vreme što ste bili uz nas i kada smo ovde bili u julu i kada je bilo problema i kada smo imali probleme i u grdeličkoj klisuri i ovde na istočnom kraku, pratili ste nas i pomogli nam mnogo da upravo možemo sada i da otvaramo ovaj autoput.